Godinama unazad rade na tome da zamrače svakoga ko vredi. Sećam se kada su zamračivali ljude kao što su bili Čkalja ili Miće Orlović. Odjednom nisu postojale nacionalne figure koje je narod obožavao. Još od Miloševićeve politike niko nije smeo da postoji sem njih. Od tada to traje, a pomračenje je sve veće. Ovo su reči moje sledeće gošće i sagovornice u jednom od skorašnjih intervjua. Ona je jedna od potpisnica Proglasa kojima se građani Srbije pozivaju da izađu na predstojeće izbore, a da je dama od stila, to je potvrdio skorašnja dodela nagrada časopisa Elle. Moja sagovornica je Seka Sablić. Dobro jutro, hvala. Kako sve znate. Sve, da. Ovo poslednje je da ste dama od stila. Koliko vam prija to priznanje koje ste dobili skoro? Bili ste duhoviti i na toj primopredaji? Pa ne znam, možda je, da, rekla sam, vidite, rekla sam da ovaj jel dosta doprine mom formiranju ukusa u životu, što je tačno. Ja se sećam da sam kao tinejdžerka gledala taj časopis i to je stvarno prvi časopis koji je razbio ono sivilo socijalističko. I onda sam rekla, evo što se na meni vidi. Tu ste gradili stil koji je sad očigledan. Jeste, da. Da, evo slušamo zajedno Kesića o to. Bravo, evo, htjela sam da kažem bravo Kesiću, sve kako bih ja rekla da sam, da umem, da sam tako brza, duhovita, lucidna, ja bi isto sve tako rekla. Tako da da nastavim sad u tom smeru, da zaista treba da je, bez ove moje sad agresije u glasu, da izađemo na izbore, da izađete na izbore, zato što zaista su neophodne promene, jer su pređena je zaista već 10 crvenih linija su pređene. I nemojte govoriti ne znam za koga da glasamo. Evo, ja ću vam pomoći. Ako ne znate za koga, sigurno ćete znati za onoga za koga nećete. A već kao u životu, što je najvažnije, da znate šta nećete, onda ćete već lako znati šta hoćete. Dakle, znajte za koga nećete da glasate, pa onda glasajte za one, za neko koga bilo, ali budite oprezni. I tu za koga bilo. I tu budite oprezni za koga bilo. Da. Šta vam, koje od tih 10 ili više crvenih linija najviše smeta? Koje vas najviše pogađa? Koje vas najviše vređa? Pa, nepravda. Nepravda koja je selektivna, gde ti nemaš više nikakvog osjećanja da će pravda pripasti tebi. Ako ti se nešto desi u životu od najmanjeg nekog prekršaja, pravda nije na tvojoj strani. Pravda je selektivna, dakle, samo pripada. Dakle, ljudska prava nula, što te sazvez više to ne može da se sluša, institucije ne postoje i tako dalje i tako dalje. Tako da sada je vreme da se čuvate, da se ne okliznete, jer nećete uspeti da dokažete da ste u pravu. Da, pre godinu dana, pre onih pređašnjih izbora, jer smo imali izbore i prošle godine, prošlog aprila, tada ste... Viš kako se ja ne sećam. E, da, sad ću vas podsjetiti na tada reči vaše, kažete, najviše sumnjam u narod kao da je pod nekom anestezijom. Je vam se čini da smo se probudili iz te anestezije? Ne, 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 narod je otišao bez traga. Verujte, ja ga čujem sa scene, ja igram neke predstave, ima tu, baš sam razmišljala dok sam dolazila, baš ja Dragoševa predstava Vrat od stakla, ja igram tu revolucionerku iz 68. i ta žena koja ima sad ovoliko koliko ja imam godina, ona se jedina je u pobuni, njene čerke koje su oko 50. godina, one trule tamo i tako dalje. U jednom momentu ja kažem više, šta vi mislite, vičena u mom stilu, ono kako ja igram, majka i tako, deren se. Šta vi mislite da meni ovo treba, se borim s ovim ološem na vlasti, da ih mi pokazuju. Ona stalno piše na kompjuteru, piše pisma o režimu, da se borim sa njima, da ih miniram, da ih raskrinkavam. I sad kažem, šta mislite da meni ovo treba?
a Vesna Trivalić koja je briljantna, ona igra moju čerku, i ja kažem, ja to sve radim za vas, ja njoj kažem, a ona kaže, pa ako je za nas, nemoj, molim te. Na to dobija ogroman afirmativni aplauz. Mislim, tako da narod stoji na to, nemoj da se, babo, nemoj da se ništa brineš za nas, nemoj da se buniš. Tako da kroz replike, kroz taj smeh, igram nekoliko predstava, narod je potpuno u totalnoj anesteziji. On će da se smeje na ono gde treba da glavom udaraš o zid. Tako da čujem ih, a da ne govorim toga na neke ankete kada neko šta, nešto izjavi i tako dalje. Tako da mislim da je jedina šansa da nešto se uradi u ovom gradu, eto to u ovom, kod tih urbanih ljudi, ne znam, mnogo je strašno. Očekujete da mogu promene u Beogradu da se desi? U Beogradu da. A u Srbiji? Mislim, ovo je blokada stravična, čoveče. Da li sam ja juče razumela da tamo neka mesta u Srbiji uopšte nisu ni prihvatili ove liste opozicije i tako dalje. Mislim, to je tako jedna razrađena, strašna, prostačka mreža, ali koja funkcioniše besprekorno. Znači, nikakve informacije do njih, tako dalje, već mi je dosadno. A kako razumete to što se čini da su stariji i hrabri? I mnogi će čuti komentare, pa da, lako je Seki Sablić zato što je ona Seka Sablić, pa ne mogu baš oni nju da ugroze. Lako je Ceci Bojković zato što je ona Ceca Bojković. Ma ne, da vam kažem, to su... Nije lako, nego smo mi osvešćeni. Mislim, to je neosveta. Ta reč je, ja nekad to reč nisam razumela, to je velika reč. Znači, mi smo osvešćeni, mi smo na neki način obrazovani to. A ove babe mojih godina, ono kad... Pa dobro je, sve je dobro, evo imamo sada, ono, znaš... A ne znam šta ste mi pitali. Da, da, da. Pa kako objašnjavate činjenicu da su stariji i hrabriji? Često se izgleda da mlađi strahuju, da nemaju dovoljno hrabrosti, da ih strah posledica. I onda je sad pitanje, je li stvarno stariji manje imaju da izgube? Nezainteresovani su, odvojili su se davnih dana. Davnih dana. Mislim, i ugušene su te njihove revolucije. Kako je bila ono 1 od 5 miliona? Kakva je to energija bila? Nedan put je to nestalo kao da je ugušeno sve. Tako da oni su totalno nezainteresovani. I to još, eto, od 68. što pokazuje Biljana Srbljanović, kako te ćerke su potpuno zapuštene, nezainteresovane. Ali, eto, ja bi mogla njima da poručim, pazite šta radite, jer mečka će zakucati i na vaša vrata. Pazite. E pa u jednom intervjuu također kažete, mislim da treba svi da se solidarišemo, mislim da svi treba da se probudimo, i ratari i radnici, pa čini se da se ta buđenja da se dešavaju. Je, apsolutno da, i to je pravi smer. To su velike stvari, ali vidite kako jedan put se to nekako razbije, ne znam, možda. Svakako da će to jednog dana uspeti i pući, ali kada? Za mog života. Pa dobro, i posle svih vaših intervjua ili razgovora i vaših reči koji se ne dopadnu vlasti, onda sledi ona tirada sa te strane. Kako, jel sa osmehom to gledate? Ne, uopšte. Ako mi verujete, ne primećujem uopšte. Zato što više ja nisam zainteresovana da, mislim, ne mogu da me ugroze, jedino da mi, nekad sam se, sećam se 90-ih, isto sam se bunila, mislim, protiv Miloševića i tako dalje, pa sam se bojala, sećam se da mi ovi Šešeljevci ne izbuše gume ili tako na kolima u toj dimenziji. A sada više nemam ni auto, tako da... Sada se nikog ne bojite?
Pa ne bojim se. Mislim, bojim se, znam da me neće poštedeti bilo šta da mi se omakne. Ne znam. Ma ne, nisam više zanimljiva za njih, tako da. To vi mislite. To vi mislite, ali vidite koliko vlasti smeta ovo skupljenje intelektualaca, umetnika. Čini se da su sada ljudi okupljeni oko Proglasa veća meta nego oni koji su okupljeni oko opozicionih partija. Pa jesu, da. Oni ih stvarno pokušavaju da ih devalviraju, ali ne mnogo, imaju oni bolja sredstva. Oni kupe ono što imaju, tu betoniraju, to je sve betonirano. I, eto, daj Bože, mislim da će Beograd da sigurno uspe. Ali Srbija, ne znam, ne. Da se osvrnemo malo na onu lepšu stranu, a to je pozorište, i na onu tužniju stranu, a to je da smo svi ostali bez Jagoša Markovića i da će ovaj mesec u beogradskim pozorištima biti posvećen u stvari njegovim predstavama. Posvećen je ceo mesec Jagošu, divnom, mom velikom prijatelju, i zaista ovo nije onako stereotip, zaista mi mnogo nedostaje. Jer Jagoš je bio, ajde privatno da kažem, možda jedina osoba s kojim sam ja bila, imala tu bliskost, iako je razlika u godinama ogromna, sam imala veliku bliskost sa Jagošem i mogla sam njemu sve da kažem. Čovjek ima onako, nakupi se otrova i đubreta, pa hoće da pljune negde, to sve da izgovori, ali da to bude vrlo zaštićeno i tako da, to je bio Jagoš. Takođe i on meni. Svaku tako, što bih rekla, pričicu, intrigu, ja sam mogla njemu da kažem, da se žal... Mnogo smo se dobro razumeli. I što smo stariji bili, sve smo se bolje. Tako da bio je meni jako značajno u životu, jer nema mnogo ljudi iz Staleža, nemam nikoga zapravo s kojima sam bliska. Mislim, svi su mi dragi i tako dalje, ali to samo profesionalno na sceni. Tako da sam ja bila u svakoj njegovoj podeli, u zadnjih podela sam ga malo odbila, zato što stvarno nisam imala više nerava da ulazim u predstave, ali igram dve predivne, dva naslova u Jugoslovenskog pozorištu koje su zaista izuzetne. Igram Pirandela, gde je isto jedna predivna predstava, jedno tabloidno društvo, kao samo malo sofisticirano za razliku od našeg, ali tabloidno, koji se hrani najstrašnijim pričama, intrigama s jedne strane, i nesreća na koju ja igram nesreću, prosto, što je rekao Jagoš, ti si, oni su dur, ti si mol. I tako dalje. Mnogo volim tu ulogu, gospođa Frolu, nije bitno. Tako da se to društvo podsjeća da postoji nesreća, bez obzira kakva je, o čemu se radi, da li je to ovo, da li je to jedno. I ovo koje je zapravo jedna divna politička priča, Vrat od stakla, koju sam već pomenula, da igram tu 68-ašicu koja se onda borila i koja traje do današnjih dana i koja i danas se bori, izleće, ide na proteste, viče, gotovi ste, uništiću vas. Pa čak i u Ateljeu 212 igram jednu predstavu, Lažljivicu, koja je isto politički obojena, jer je tu dve stare žene, da ne kažem babe, pošto Gorica još uvek nije baš baba, koja je, znači, jedna stara žena, to sam ja, osvešćena, koja hoće da kazni ovu neosvešćenu. Ona radi tamo u nekom muzeju za tajkuna, za kriminalca, za bitangu, i ona dolazi nju da kažnjava i tako dalje. Da, evo, Seka kaže, umorila se od pozorišta, ali niste se umorili. Pa nisam, što kažu klinci, palim se ono. Šta vas, evo, tako kolokvijalno rečeno, pali? Kakav tekst? Pa istinit tekst. Kad pronađeš istinu,
onda je... I volim i komediju, mnogo volim komediju. Možda ću sad da se zalepim na jedan tekst koji mi guraju, koji je baš onako lakrdija, ali vreme je baš za lakrdije, gde vidjet ću. Televizijski projekat, filmski, pozorišni? Nije, nažalost, ali bio bi divan kad bi bio televizijski. Mnogo je lepo. E, pa onda se, dakle, vidimo uskoro povodom premijere. Sveko, hvala mnogo što ste... Samo da kažem, znači, ovo je Jagošev mesec i 30. će biti u Jugoslovenskom, baš veče posvećeno Jagošu Markoviću, gde će biti insert. Ja ne znam da li su tu karte u prodaju ili šta, gde će biti insert iz naših predstavnika. To je za dva dana, dakle, evo, čisto proveramo koji je datum. Danas je 28. Znači za dva dana. Za dva dana. Hvala. Hvala mnogo što ste ovoga jutra oplemenili naš studio.